Dragi Glmin, dobrodošli mi svi u još jedan video. Danas za vas imam nešto što je ispunjenje svih vaših snova. Znači, kažem to zato što me gomila vas, znači uvek u komentarima vina kaće MTC, vina kaće MTC. I to je, iskreno kažem, bukvalno jedan jedini video koji mi je tako postao redundant u prošlosti i nekako sam se bila smorila jedno vrijeme od tih mojih MTS-a. Međutim, sad koliko je prošlo vremena, ono 40.000 godina, ko zna zna, mislim da sam se i ja nekako uželjela. I imam još za vas kao dodatno neko bonus, ono, razumeš, pošto nismo toliko dugo snimali MTS-e. Ja imam, znači, ovo su MTS-i još od pre moje pauze što sam kolektovala šminku i tonu make-upa koje sam potrošila i nikada nisam imala priliku to da podelim sa vama, jer, jel, desilo se što se desilo. Tako da ćete danas imati oko jedan prolongirani video MTS-a, znači kuvajte kafu, znači belu kafu, crnu kafu, čaj, smoothie, kokice, griskalice, čokolade, ko je dobio, znači nek pripremi, ja što ja to volim, što ja volim taj obred i obožavam žene koje to rade, znači kad dobiju, znači ono napraviš sebi užitak, znaš ono na tacnicu malo biskuit, malo sokić, malo ovo, malo ono uživancija, da prođeš kroz svoj ciklus, razumeš, da se dobro osjećaš kao žena. By the way, snimila sam short, ja snimila sam moj prvi short na engleskom, oh my god, u stvari ne znam, TikTok šta još nisam ni otvorila, ali sam snimila. Vidjet ću danas da sednem da otvorim i da postavim, jao, i smela sam se sama sebi, govorim, znači počinjem TikTok kao, htjela sam da pokažem ovu obožavam, znači ovo, ja ne znam kako se nije istrošilo više, ta Stormy koliko je koristim, Stormy olovka od Nataše Denone i brutala, znači ovaj novi klasik sa ova formula od Aure je fantastična, fantastična, pričat ću mu u favoritima i utiscima, uglavnom ova nude, pearly nude nijansa je brutalna sa tom Nataša Denonom. I ja rekao, ajde da snimim, baš mi se sviđa taj kombo. Da snimim i sad uporno krećem TikTok kao snimam ono. I sad umjesto da kažem shade, ja stalno govorim na srpskom nijansa. I znači pričam cijelu rečenicu, ne znam, yo, it's gorgeous, ne znam ja šta, nijansa, taj ta. Znači bukvalno mozak ono odbija da kaže shade. Znači ja ne znam koliko puta sam snimila, smela sam se tu sama sebi ovdje na prozoru. Znači, kao kreten. Uglavnom, to okej i majčica je najobičnija iz H&M-a, potkošuje s drugim rukama, ali obožavam ovu kamenu, ova stone boja me čini, ono, obožavam je. Na sebi imam full made by Mitchell make-up. E da, ovdje ćemo snimati neko vrijeme da moram da trčim dole, zato što će mi se ugasiti peć, moram da ložim, a sama sam u kući, tako da... Šta da vam kažem, vaša Glmina rančerka. Super mi je sad što pravim ove MTS-e zato što ću da raskrčim tu tonu make-upa i onda hoću stvarno da nam napravim tu kolekciju šminke koja, ja mislim da je to najtraženiji video od svih. Pa da mogu onda da vidim šta od toga, šta mi ne treba, šta mi treba, šta se osušilo, šta nije itd. itd. Prva stvar, ajde možemo ovaj Dove sprayer. Ovo sam letos koristila. Ovo je meni onako jedna najprihvatljivija drogerijska varijanta tog samopotavnjivanja i isto mi je ova pena njihova i losion, znači identično mi prija. Sviđa mi se u smislu da nije toliko onaj taj smrad, joj, vam to mrzi kad se ja namackam s tim, da ja se namackam svakako, ali on baš ima onako dosta blag taj moment i sviđa mi se boja koju dobijem, nekako mi se najviše slaže sa mnom, nije onako na crveno, nego ide na tu karamelu. I prija mi to jako i super mi onako, znači, mislim, ja iskreno kažem, ja uopšte nisam taj neki tanner person, do sad bila, ne znam, možda ću biti, ko zna, i mene jedino nervira leti kad su mi bele noge, znači to toga ono odlepim, ali inače nemam problem da budem boja koja jesam, sviđa mi se moja boja kako je, tako da nisam nešto onako zavisna kao sada moram biti, ono ne znam ništa. Ali u suštini ok mi je ovo onako drogerijska varijanta. Zatim potrošila sam Nivea Rich Nourishing Milk 5-in-1 Care. Ovo je nešto što je za suvokožca kao što sam ja, odlična, odlična varijantica. S ovim ovako se tuširam, znači ono ide po meni svuda, curi po krevetu i po meni i po pižami i svuda. Znači ovo
Ja obožavam i ovo mi je onako, jedino mi nije za stopala. Za stopala mi treba nešto jače i onda koristim dodatno, tako da, ali ovako za telo je jako masno, ali opet je light nekako, ne znam. Volim ovo mlijeko, Nivea, stvarno obožavam. Okay, zatim potrošila sam C vitamin. Ovo kad sam išla s Ćaletom kod lekara pa sam usput svratila u apoteku i kupila, ovaj nisu imali od 1000 mg C vitamin, što najviše volim da uzmem. Ali, pošto koristim, evo imam ga ovdje empty, pošto koristim ovaj recovery koji je najbolji, taj multivitamin koji može da uzimaš, stvarno to sam pričala ranije, ovo sam mi je prepisala doktorica moja, dermatolog, koja je rekla da, sad sam već i zaboravila što je rekla, znam da je rekla, da ovo sadrži neke materije koje kada prođeš određeni, tipa prođeš 40, prođeš 30, 60, ne može tvoje telo da apsorbuje to preko hrane i onda je zato fantastičan, a on već u sebi ima 500 mg C vitamina, tako da 500-500 daje dnevnu dozu koja ti treba, jel tako, to je 1000 mg. Potrošila sam Hyaluronic Aloe Toner, ovo je ovaj veganski toner od Garnier koji meni prija. I ovo je jedan od tih drogerijskih koji su mi onako, ja najviše volim onaj La Roche-Posay, on mi je onako the best. Kokot! Volim te. Volim i ja te. Nemoj me ostaviti. Evo boj. Sanjala sam neki noćas, neku, znači, užasnu noćnu moru da me Ivan ostavlja i haos neki, jedva sam se oporavila. Još uvijek sam ljuta na njega, inače nije ništa kriv. Ali ipak, za svaki slučaj. Kao što ovo meni lijepo miriše. Uglavnom, ovo mi je jedan od tih drogerijskih koji su mi skroz najviše volim. Onaj La Roche-Posay, to je tonik mog života. Ali, ovo mi onako, kažem, osjeti se taj alkohol, drogerijski je, jel? Jak je, ali ovo je ono, mogu da ga koristim. Okej mi je. Zatim, kad smo išli kod Garniera, otišao je ovaj Pure Clean Coco Water. Balzam, uglavnom koristim te njihove balzame, nekako su mi laki, easy i to je to. Zatim, otišla je ova makadamija četka, znači ovo ću sad da roknem u smeće, zato što je stvarno već gotova, bukvalno me strah da je okrenem, užasno. Ali, ja sam mislila da je ovo najbolja četka, ali ovo nije najbolja četka, gdje je moja? Sad sam je kupila, vidjeli ste u holu onu Tangle teaser u DM-u, to vam preporučujem. To su najbolje četke koje postoje, kupila sam i Ivanu njemu četku, pošto mu se ultra svidjela, znači stvarno je super riška četka, ima toliko nežne te. Ova makadamija je najbolja bila godinama, koristila sam je, međutim kad sam ovu probala, ova je ono nula naspram one. Tako da definitivno vam preporučujem da uložite u taj Tangle teaser, baš je dobra četketina, super riška. Zatim, potrošila sam Eucerin Atop i ovo je superiška za iziritiranu kožu i ovo je stvarno nešto što mi je pomoglo posljednje dvije godine, obožavam, stvarno zahvalna sam, ali smrdi i grozan je, iako se teško se razmazuje po telu i ne bi ga ovako koristila, ali dobar je ono kad ti zatreba, jebi ga dobar. Zatim, potrošila sam ove Kosili maramice. Ovo mi se svidjelo, znači ovo sam letos koristila kao blendova, ovo je toliko buterasto i ovaj koko miris mi tako prija, znači tako ga volim, tako mi je nekako, ne znam, jako mi se sviđa, baš volim jako ovu kremicu, mislim da je odlična i za drogeriju. Joj, još uvijek mi riješa, prelepa je. I ova mi je recimo dovoljna za stopala, ta masnoća nekako onako hidrira i onako tik je dovoljno. I ja iskreno više volim da koristim te butere, zašto imam svu kožu, nego da koristim recimo mlijeka ili da koristim losione ili šta ja znam. To volim te, zašto me zavodiš? Ne moraš, brate, okej se osjećam, ne moraš te, super sam. Ali ne mora. Ne, ovdje ti koji blebiti. Ne, pa zašto, baš mi je prijetan glas. Ajko. Uglavnom, ovo mi je stvarno super, ovo vam preporučujem, drogerijska cena, a stvarno je butera, stik i rič, znači super riška. Zatim potrošila sam, ovo je bio onaj Golden Bliss, znači ovo na mat pločice,
koja imamo u našem kupatilu sad trenutno, jel? Toliko se hvataju ove šljokice. Znači, ja uđem da se tuširam, ono onako sve kao neka čarolija, ono prelepo izgleda. Ja sam uživala. Znači, Ivan mene pita, kaže, kakve su šljokice po podvirku? Ne znam, reku, nisam ja ništa što, nemoj mene, zašto ja? Ja sam posle tek skontala da u stvari, pošto je ovo, jer ti kad se tužiš ništa, to ode, to je samo tako gledaš kao žljokice, tripuješ nešto, ali nema ništa, ali, ove, ali ostaje na mat pločicama. Tako da ako imate mat pločice u kupatilu, bit će vam šljokičast surrounding. Uglavnom, jako je lagano, obožavam ove Afrodita gelove, znate još pre kad sam koristila one cupcake i šta je ono sve bilo, stvarno volim, baš su dobri, onako laganini, formula, ne razmišljaš, ali onako dosta, nisu, kako da kažem, nisu onako da ti isuši kožu, a opet su lagani. Nije onako nešto masno i juljano i šta ja znam. Eto, na taj fazon. E, ovo imam, ovo sam stavila u ovo da, u ovu kesu da ne zaboravim da vas pitam. Ja sam ovo kupila pre par godina, znači nijem pojma. Ja, šta je ovo? Jer da neko? Znači, kako se ovo koristilo? Mene tako nekako zaudara na alkohol. Pročitala sam upustva i sve, ne ispira se, šta ja znam. Ali tako mi je nekako ono, imam utisak, bojim se da isušujem kožu sa njim, nemam pojma. Znači, ono, ako neko ovo koristi i zna kako, ima neki savjet, neka se javi u komentarima, da li to da bacim ili šta, nekako mi, bojim se da koristim. Zatim imam još jedan Fructis SOS Repair Balsam. Zatim imam ovaj divni puter, ovo sam stvarno uživala. Ovo mi je bukvalno poput ovog, evo. Znači, ta neka varijanta, ono, kako da kažem, drogerijska, ali stvarno onako bogat i rich puter koji će da ti ono, ove, cijelo tijelo hidrira i da stvarno budeš ono, ovo, pazi, istuširam se uveče, namažem se cijela sa ovim, znači okupam se i sa ovim i onda od gore stavim ulje. Letos sam imala i to mi je caca uzela, maznula mi je nju, ona se oduševila. Ono ulje sam imala od kokosa kao neko grnije, nemam pojma. Ja sam to koristila kao za sunčanje, ovo ono, i onda poslije kada već je krenula jesen, prestalo do sunce, onda sam ostalo mi još, onda sam koristila ovo, namažem i onda okupam se u tom ulju i tako legnem u kret. Ljudi moji, ujutru kada ustanem, koža mi bude pipno oko butine, ono znači kao, ne znam, ono, softness, ono leveli 1000, fantazija. Tako da, ovo vam je moja preporuka iz drogerije, definitivno. Zatim, ovo su Ardell, evo ga, Ardell Demi Wispy sam potrošila. Ovo su onako stvarno te neke prirodne everyday trepavice koje onako, ako nisi ono kao sada nosiš one Caterpillar trepavice, ne znam nješta, ovo je definitivno ovaj varijanta za tebe i ovo ti preporučujem kao da je neki prirodni look, stvarno, za razliku od recimo ovako, ovih vidio ovo. Ovo je ludilo, razumiješ, ovo nije everyday look. Zatim, potrošila sam Hada Labu kremu za lice, ovo je anti-aging day cream, uopšte mi se nije dopala ova krema uopšte se ne slaže dobro sa mnom, ne znam zašto, nešto mi smeta u njoj, jako mi je, pazi da ja to kažem, tik i debela, imam osjećaj kao da sam neku masku stavila i da ne mogu da dišem, da mi koža, da ne mogu da dišem, mada ja volim, ja se ono polivam uljem i stvarno sam što se toga tiče totalni ono, ali ovaj, nisam baš ovaj, uživala, ne bih je ponovo pazarila. Eto, tako da kažem, ne znam, nešto u njoj mi je smetalo, nešto me iritiralo, ne znam šta. Zatim, potrošila sam one sveće što su bile kao neki poklon iz DM-a, što su mi spakovali u kupovinu moju. Jako su lepo mirisale i ovaj, super su bile. Potrošila sam iz DM-a ovaj Happy Melody. Ovo smo mama i ja, ovaj, pustit ću vam snimak, imam zelo sve, ja kažem, mama, ajde da stavimo noge u lavor, imamo ovu sos sam donela, pošto su, ovaj, bila sam kod nje, jer rekao, ajde da probamo kako je, pa da podelimo. Onda smo, ovaj, podelili ovu kesicu i onda smo tako čvarile noge i blebetale o svemu i svačemu, tako da snimak slijedi. Ja vidi kako imam dobru kameru. Ajde da snimimo, bre. Ovako sa levorom. Ne sa lavorom. Nisam ću ja lavore, ovako izgleda kao da sediš, piješ kafu. I ne vidi se ništa.
potrošila sam ove Velnea Maxi Pads za skidanje šminke. Ništa specijalno. Majko mila, znači imam ovako jednu biodermu, imam drugu biodermu i imam još jednu biodermu. Ovo je... Oh my god. Apsolutno najbolja micelarna što se mene tiče, koju bi vam ja preporučila, najnežnije za tvoju kožu. Nekako, nema da te peče ništa, sve živo topi, rastapa, skida, ulaziš, znači ulazi ti u oči, ono ništa ne osjećaš, bukvalno stvarno je the best. Stvarno je the best i vredi svaki dinar, vredi da uložiš u nju. I ne znam, neki ljudi super se snalaze i koriste onu garnijer, onu pink i prijem, ovo je za mene zakon. Nema. Znači ja sam probala stvarno, probala sam više micelarnu vodu, probala sam La Roche-Posay micelarnu, probala sam onu Aven, kako se već zove, ne znam, taj brand, nju sam uzela. Ništa nije bilo dovoljno nežno kao što je bioderma. Jednostavno, ne postoji, ne znam. Zatim potrošila sam ove dve Nivea kremice za ruke. Volim ove uglavnom Ivan tako kupi, pa onda ove ni ne koristi, onda ja to sve potrošim za njima. Evo još jedno, znači tri. Evo ga. Tri ukupno Nivea soft kremice. To je tako lagana formulica, ono, kolima da imaš u tašni, koje kuda. Kad smo već kod toga, evo i ovu sam potrošila. Ovo je isto. Ovo je njegova omiljena krema. Ovo je Ivanova omiljena krema koju sam ja potrošila. A to što on kupi kremu i onda tako ostavi. Kupi i ostavi, kupi i ostavi. Jednom namaže ruke i onda zaboravi. Znači, eto. Uglavnom ja mrzim ove kreme zato što imaju ovaj da se ovako otvara 5000 godina, razumeš? Ali on to obožava, tako da, eto, šta da kažem. Stvarno je dobra ova kremica i ove... Super je ono i sad sam ga koristi, ona se oduševila s tom kremom, tako da eto, porodična krema. Imam imam dve ove Eucerina Topi ove za lice, koje sam iskoristila, odlična. Zatim, ovo su ove blaznice, koje sam potrošila za skidanje make-upa. Zatim, ovo je bioderma, ovo sam kupila na Islandu kad sam bila, jer mi je trebalo ove, da imam s čim da perem lice, bioderma crvena, za bilo kakva, znači, ako imaš bilo kakav dermatitis, crvenilo, rozaceu, upalu, bilo šta, ova crvena bioderma je najbolja. Imam i ovo malo pakovanje, ovo sam kod nas kupila u Lili. Zatim, ovo je La Roche-Posay, micelarna voda, jako peče, mislim ne jako, ajde, ne peče kao ova Balea iz DM-a, znači ona je katastrofa, ali nije kao bioderma, definitivno. Ovo sam dobila, ovo je bio neki uzorak pa sam potrošila. Zatim idemo na šminku gumine. Potrošila sam, ovo je Real Techniques Beauty Blender, obožavam ga, stvarno je fantastičan, preporuke turbo. A ovo je Aurin Beauty Blender, koji je isto ok, ali nije kao ovaj Real Techniques, stvarno ova je nekako, ne znam, bolje. Tako da imamo dva beauty blendera. Zatim potrošila sam, ovo je Lasting Radiance Puder, ovo sam ostrugala, znači ovo je bilo u Project Penu. Nisam ni snimila taj finalni do kraja, ali sam stvarno, znači ovo sam odvrtala i okretala i sve, znači ono, koristila. Ok, onako hidratantan, ali boja je katastrofa, boja je, znači ono, ide skroz na to nešto pinkasto, nije to moje. Ali evo, interesantno je ovako kad pogledaš, ceo je prazan, znači nema više ni kapljice u njemu. Zatim kad smo kod Rimmela, potrošila sam ovaj Lasting Radiance bronzer koji je fantastičan. Ovo ću kupiti sigurno opet, jako volim ovaj bronzer, predivan je, predivan. Ovo je nijansa 002 Honeycomb, sviđa mi se ta karamelasta boja, znači nijansa je za mene ono što mi se sviđa jako. I ok, onako super se blenda, imate kao neke šljokice što ja naravno volim. Tako da mi je super. Zatim potrošila sam ova dva Hudina lip glossa. Ovo sam kupila još pre 100 godina, bio je kao neki trio mini, ovaj neki njen
solstice nešto, nemam pojma, neki skylight ono fazon. Ova jedna se zove Hypnotic, a ove drugi se zove Bewitched. I skroz onako hologramske te neke holo varijante lip gloss, onako jedna ide recimo na plavo, kao ovi novi, kao ovi od Aure. Znači bukvalno, samo što su ovi nekako kvalitetniji. Znači imaju ispod tu podvučenu neku još varijantu, kao tu neku boju, podlogu, a ovi su onako prilično samo glitarasti. Tako da uživala sam u njima, jako ih volim, ali već su bili ono pred kraj i i onda sam skidala stopere, trošila. E pa da, ister streći. E, pa čekaj, vi na te žuriš, nisam videla. Znači sva tri. Da, vidim sad oko naspram svetla. Ovaj imao zeleni kao neki sjaj, ovaj zlatni, a ovaj plavi. Jako su ovaj, ali jako su lepi ovo kad namažeš, znači divna je ta formula. Predivna, predivna. Zatim potrošila sam Sky High Maybelline New York Lash Sensational maskaru. Ovo je bila predivna maskara, stvarno sam uživala u njoj, do kraja sam je istrošila full. I imate moje preporuke. I ovo je Lash Paradise. Znači, ovo mi je favorit turbo. Favorit turbo vam preporučujem ovu maskaru. Ova maskara je nešto što pre svega neće se transferuje dole meni. Sve smo različite, znači svako od nas drugačije. Meni neće se transferuje, stvarno mi je fantastična. I onako je, kad je skidam, kao da nemam ništa, znači bukvalno ode, nije onako ona masna da ono se lepi, da ti treba pola godina skineš maskaru, ova ode u momentu, ali je onako skroz lagana i gusta dovoljno i radi efekat koji se meni sviđa, to je da ti bude onako baš guste, guste, guste trepavice. Fantastično, i četkica mi je super, tako da moja preporuka. Zatim, majko rođena, potrošila sam 1540 biliona, znači Labela, znači Labelo, ovo su ona vanila zlatno, ovo je ono neko Velnea ili šta je, Bioten. Potrošila sam ovo Labelo što je kao, kako se zove, scrub. Potrošila, ovo je lavanda, ovo je bilo najgore Labelo koje sam ikad probala. Zatim ovaj scrub ljubičasti Labelo. Zatim ovaj pink scrub. Zatim ovo je Cherry Shine, ovo je Strawberry, jel tako? Da, Strawberry i Watermelon. I ovo je bio, ne, ovo je Velnea Choco, ovo je groza, znači ne bi vam preporučila. Ok, mine, idemo dalje, nastavljamo, znači, rekao sam da moram da ložim i ovaj, nebitno, idemo dalje. Znači ovako, Garnier, ovo je Micellar Hyaluronic Aloe Water, znači, ova mi je možda čak i bolje nego ona pink. Naravno, kažem, Bioderma je the best. Nema bolje i najnežnija je. Ali mislim da mi je ova, da mi se ova svidjela još više nego ona pink što svi koriste. Tako da, mislim, svi koriste, najviše koriste. Tako da preporučujem. Zatim, koristila sam ovaj La Roche-Posay Effaclar za pranje lica. Ovo je stvarno nešto što, iako je predviđeno za masnu kožu, iako je predviđeno za problematičnu kožu, meni je nežno jer je stvarno takva umivalica vrlo ono nežna za kožu i lagana, tako da meni je prijelo iako imam ultra suvu kožu. Preporuka. Zatim i vidim ovdje, znači beauty blender, ali vidim još jednu, ne vidim ovaj drugi sunđečić, uglavnom dve ove Aurin, još jedan beauty blender, stvarno su im super iškati blenderi, odlični su za tu neku drogerijsku varijantu, nisu loši. Samo ovo, kažem, ovo mi je, ja ne znam zašto ovo prave, ovo nemojte slučajno koristiti, ovo bukvalno ubuđati se sve, znači u ovome totalni waste, zaista je jako glupav proizvod. Zatim potrošila sam ovaj Hyaluron serum, ovo obožavam, već imam novi koji koristim. Ovo mi je onako, ujutru kad ustanem, obično koristim, znači ujutru, i onda stavim moisturizer i to mi je ono bombonica, stvarno ovo je preporuka. Zatim, da, evo još jedan imam ovdje, zaboravila sam, a kažem gore imam novu koju koristim, bočicu, stvarno, baš je, znaš šta mi se sviđa? Sviđa mi se to što je onako, kad namažem, nekako bude skroz onako light, ali
dok se ne setuje, onako ima taj kao neki guj, ono, slinast, razumeš, neku teksturu. I onako se lijepo razmazuje, nije ni previše vodnjav serum i nije onako ni previše gus, nego baš, ne znam, sviđa mi se jako ta ovaj, formula i posle kad stavim kremicu dnevnu, odlično mi bude. Kad smo još kod kremica i ostalih, znači ovo bio ulje sam ovaj, potrošila, ok mi ono, ništa nešto specijalno. Malo mi, nije mi nekako dovoljno uljasto, nekako mi, kuda mi je malo ovo vodnjavo, ne znam, tako mi neki utisak ostao. Potrošila sam moje najomiljenije ulje za kosu, a to je ovo L'Oreal. Ovo ponovo ima da se uzme na ovaj, Lili sajtu, nije bilo neko vrijeme online. I ovo je nešto što vam stvarno preporučujem. Ovo stavim tipa jedno 5-6 pumpica na ovu dužinu moju kose sada. Da, da nemam ništa, znači šampon, balzam i ovo i meni ne treba ništa drugo. Znači stvarno toliko je dobro, zaista, i nema, onako ne ostavlja taj neki tu težinu u kosi kao recimo drugi proizvod ili leave-in conditioner ili šta ja znam. Stvarno je ovaj odličan, ultra preporuka, ultra. Ovo se sigurno sjećate da sam govorila, da sam spominjala u favoritima, ovo je ta njihova kao professional care, predivan je, predivan, oko 2000 dinara sjećam se, sam ga platila, stvarno je superiška. Baš onako, prvi put da sam koristila šampon koji imaš osjećaj kao da je balzam. Znači kao onako peni i sve normalno, ali imaš taj neki osjećaj balzama u njemu. Taj neki, onako da ti ne ostavlja kosa da ti škripi, nego onako ima taj neki hidrirajući moment. Zatim potrošila sam Skin Food. Ovo je nešto što stvarno, ne znam, i Skin Food i ovaj Skin Food Light su kremice koje vam toplo preporučujem. Zaista su fantastične, zaista hidriraju za suvu kožu. Ma ne znam, ovo noć, ovo ti je kao maska, leave-in maska, onako kao preko noći. E, tako bi ja opisala ovu kremu. Pogotovo ako na to recimo staviš još ulje, dobro utrljaš to sve. Fantazija. Fantazija. Tri ova najmasnija original labela. Ja najviše volim ovo labelo, mada ovo sad koje sam probala od one kao neki novi nešto, hialuron, ne znam ja šta, stvarno mi je super, zato što, mada dosta vas je napisalo kao kako vam se ne sviđa to labelo, meni je super, meni odgovara, ali ništa nije kao ovo original, znači ovo je, staviš, to je ta hidratacija, to je ta, ja sam što su kod mene ovdje. Zatim imam još Velnea koja je bilo ultra šitara, nikad više neću kupiti u životu. Zatim ljubičasto labelo, ono kao taj peeling šta je. Brooke, ajde prestani više, dosta. Bože, kecaju se kao ludi ono. Zatim ovo je, ja mislim, melon, ili tako, watermelon, još jedan, mango shine. Mango shine, zatim... 1, 2, 3, ne, da, evo još jedna, znači majko mila, 4, ispravka, 4 labela, klasik sam potrošila, našla sam još jedno ovdje. Zatim imamo ovo, šta je ovo, ovo je Evelyn, je li tako? Da, ovo su neki, oni ti scrub bili kao neka varijanta, nemam pojma, bili su mi skroz ok, ali ništa nešto specijalno da je neki miris, stvarno, znači ono, ono, mogla sam i bez toga. I ovo je Kiss Me labelo, ovo je bio onaj neki pearly kao fazon, ja mislim, nisam sigurna, ali labelo. Zatim potrošila sam Too Faced bronzer, ovo je onaj chocolate gold. Bože moj, znači, ovo sam kupila zajedno sa onom čoko paletom i bio je taj neki kao za oči, kako se zove, pigment. I mislim da je to bilo to u toj kolekciji. Ovo je bio previše taman za mene i previše nekako hladno, tipa ko ova olovka hladna. I onda nekako je izgledalo pepeljosto na meni kao bronzer, tako da mi se definitivno nije svidio, ali je formula predivna. Znači, stvarno... Fantastični ste. Znači, stvarno, moje preporuke za ovu formulu, divan je, znači, vola bi ponovo da kupim Too Faced bronzer, samo onaj neki light varijanta. Zatim, ovo je Fit Me puder, ovo sam koristila, ovo je 100, da, jedan sa 100. Ne znam koja je sad, lupiću, ali znam da sam jedan koristila kao bronzer, ili mi je taj bronzer još uvijek
gore u kolekciji. Nisam sigurna. Verovatno. Da, ovo je bio puder koji mi je odgovarao. Volim ove njihove fitme. Mislim, nisu neke ono u smislu da, pogotovo kad probaš neke high-end formule, stvarno su ono photoshopirajuće. Ali, ali ok, kada bi me pitali sad ono kao za drogeriju koju bi uzela, uzela bi onaj NYX-ov i ovaj definitivno. Da. Onaj NYX-ov što imam translucent, zapravo sam kako se zove. Ok, zatim imamo jedne Aura trepavice, druge Aura trepavice, ove 3D su im baš super iška. Treće Aura trepavice, ovo su isto Aura trepavice broj 17. I ovdje imam ove, ovo nemam blage veze, mislim da su ovo, znaš onaj je brand iz što Aleksandar drži, da li se zove Blush ili tako nešto, mislim da su njihove ovo trepavice. Evo ga, znači ove aurine su stvarno fantastične, ono tu nemam riječi. Zatim imamo Charlotte Tilbury Flawless Hollywood Filter, meni, znači sad ovaj kad sam probala, Catrice stvarno je nekako tanja je mnogo formula neko ovaj. Ovaj mi je bio onako tik dosta i pravio mi onako, zato što ja mislim da je ovo napravljeno mnogo više da se nosi, da ima kao taj neki jači coverage i onda je nekako malo debel. Mislim, znam da ne nose obično ljudi to kao coverage jer je previše sjajno, ali je napravljeno za nekog ko bi nosio da pokriva malo više nego recimo taj Catrice koji sam probala, tako da šta ja znam, ok, mislim, sad ja izmišljam, razumeš, super je, brutalan je proizvod, stvarno. Ovo je trojka. Ja mislim da je moja, tu sam pogrešila, da sam svetlija, onda je ispadala stalno na pink. Moja nijansa Hollywood Flawless Filtera je 4,5 kod nje. Tako da taj ću sljedeći sigurno uzeti, mislim, tu nijansu. Zatim, joj, koliko pudera, majko moja. Znači, ovako, imamo, ovo je Bourjois... Always Fabulous, 24 Hours, ovaj mi je bio previše nekako, sećam se da mi je bio previše mat, koliko god, morala sam uvijek da stavljam znači ispod nešto, ono da moisturizingujem ili koristila sam ovaj stick, evo da baš vidim ovdje, ovaj dewy stick sam non stop koristila od Catrice, ovo je bilo fantastično. Ovo, ja treba da nađem opet ovakav proizvod, jer ovako više nešto nemam u svojoj kolekciji. Znači, ovo je taj kao neki glowy, hidrirajući stik koji ti staviš, providanje skroz, koji ti staviš na cijelo lice i onda staviš puder i onda to bude taj shine da ide i nekako si hidriranog lica kože i onako lepo to izgleda, nije onako da si faraon, Tutankamon, mumija. Tako da ovaj mi je bio, nisam baš, znači ne bih ga ponovo kupila. Mogla sam ga potrošim, sve je okej, ali ne bih ga ponovo kupila. Isto tako i ovaj Extra Cover 2-in-1 od Debore. Znači, vrlo su slični. Vrlo su slični, mislim da je ovaj, možda i ovaj. Mislim, ali šta očekivati, piše da jesu ti mat puderi, okej, znači ne bunim se ja ništa. Ja sam to uzimala čisto da isprobavam, ali svakako ne bih ponovo kupila. Nije bilo dovoljno ni da stavljam to ispod, uvek je nekako ispadalo, onako vidi se da je to ono neki mumija moment. Za razliku od ovog, ovo je bio predivan, savršen, najbolji Essence of puder, najbolji drogerijski, jedan od najboljih drogerijskih pudera, znači koje sam probala. Stvarno mi je žao što ga više nema, zaista, jer je formula bila predivna, zaista, ono, topina za suvu kožu. Ali bila mi ova shade mi je bio katastrofa po glavu, znači vampir leveli. Trebalo mi je nešto tamnije. Žao mi što, ali ne znam zašto sam uopšte tu. Da li nije bilo tih shade-ova ili šta, ili sam ja to kupila, pa posle nije bilo te kad sam skontala, kad sam probala i skontala da je brutal. Nešto, znam da je bilo nešto s tim nijansama. Zatim imamo ovaj NYX-ov Dewy Primer. Ovo je onako onaj kao honey. Sve unutra žuto i onako ima taj ovo. Sjećam se da je bio ok skroz i da mi se sviđao. I definitivno bi mogla ovo opet kupiti. Zatim šta je ovo? Essence Dancing with Milky Way. Ja, ovo je bio neki prelepi glitter, sjećam se. Ja, ovo je bilo fantastično. Vidje ovo. Ovo je bila neka njihova kolekcija, pite Boga.
kakva i šta. Da, evo ovdje piše. Dancing with the Milky Way. Ali, sjećam se da je bio onako jako gritty, taj, onako ko pesak je bio taj ovaj glitter. Nije bio neki baš kvalitet. Evo imamo još jedne ove trepavice. Znači, ću vidjeti koliko tu ima trepavica. Ovo i ovo. Ovo su sve aurine trepavice. Znači, turbo. Zatim potrošila sam ovaj balzam. Ovo je bio Essence of Balzam. I onako je bila ta neka boja, evo ova. Ali baš balzam, znači nije bilo tako pigmentovano, nenormalno, nego onako, znači, možeš da koristiš ladno. Zatim potrošila sam, ovo se sjećam da mi je bio najgori pudra koji sam probala, bukvalno ovaj Candida. Znači, ovaj Candid Revlon, znači ja ne znam, ko to može da koristi, kome, ali znaš koliko ima žena, ja gledam baš blogerke koje obožavaju ovaj puder. I ja taj i nijedan drugi. Majko rođena. Meni je baš bio bez veze, jedva sam čekala da ga potrošim, to se sjećam. E, imam sad još jedan ovaj Hollow Wow, ovaj glow stick, ovo je od Essence-a. I ovaj, to sam isto koristila onako ispod pudera da mi ovaj, da me hidrira. Stvarno je bio super iškav. Kažem, baš mi treba tako jedan taj ovaj proizvod. E, ovo je Claudia Schiffer kolekcija. Da li je ovo Art Deco, ja mislim, ili tako neki brend. Ovo sam kupila u Jasmin parfumeriji. I ovaj concealer je bio baš divan, onako skroz tečan i ovaj, lepo se razmazivao, baš sam ovaj, sjećam se da sam uživala. A ovo, ta njena kao, ovo je bio puder, u stvari taj kao neki, bukvalno ko skin tint, ali onako jako tečno, ko neka esencija, ko mlijeko, onako je bilo, sjećam se. Samo mi je bila jako, jako svjetlava boja, ali je bila super ta ovaj, formula. Ovo je Depora Contour Stick. Izgleda ovako. Ovo sam iskoristila, bio je super ovaj kao za bronzovanje i za tu neku konturu. Ovo sam koristila kao primer za senke. Ove, taj drugi deo ne bih ga sigurno ponovo kupovala. Zatim, ovo je bio Hydra Touch NYXO primer. Ovo mi se baš svidjelo. Ovo je bilo ulje onako. Ovo je bilo za mene, znači, savršenstvo. Kad imaš suvu kožu i kada, eto tako, kao što sam ja, recimo, uzmem ove sad pudere pa kupim sebi da probam ili ne znam, dobijem neki puder koji je mat ili šta god, nebitno, zeznam se pa kupim pogrešno. Ovakav proizvod, znači primer koji je više taj uljani, mi je uvijek pomagao da mi koža bude onako fino, da imam taj sjaj i da preživim taj matness, ono, taj level matiranja od pudera i da onda taj kombo bude dobar. I da mogu to da ovaj potrošim i da nosim. Jao Bože, ovaj se sećam. Ovo je Conceal and Define Makeup Revolution sa onom, evo ga. Ovo se sećam da je bilo meni jako, ovaj, koji je F, da, F8.5. Samo da vidimo, evo ga. Još mi je ovaj bio ok, tu i tamo ta nijansa, ali ovaj drugi sad koji ću vam pokazati, koji mi je 1000 puta bio bolji nego ovaj Conceal and Define, ovo je Hydrate. Conceal and Hydrate, ja mislim. Da. Ova formula je bukvalno kao ova, fantastično, kao Essence, znači predivno. Ali ljudi moji, range boja koje oni imaju za ovaj puder je, ja ne znam, znači ono je nešto... Znači, uopšte nema ni jedna neutralna. Sve su pinkaste ili su onako, idu na taj neki kao sivilo neko. Ono, bukvalno, kao, sve su ovakve boje. Znači, bukvalno, jednostavno ne možeš da nađeš. I onda kad uzmiš neku koja je ono kao najtamnija od svih najtamnijih i taj ton je nekako bude na nešto neku crvenilo ili ne znam. Znači, katastrofa. Uglavnom, ovaj conceal mi je bio, conceal and... Define je bio katastrofa, jako mat. Ovo je bio predivan, ali je boja bila katastrofa. Ovo je na pumpicu, znači baš je bio, sjećam se da sam baš uživala u njemu. I ono baš je dobro bila pokrivenost, ovaj, fantastična, ali shade range je katastrofa. Da se ne umrljam u ovo. Ja, ovo sam baš uživala. Ovo je L'Oreal Glow Monomore.
ovo je bio kao taj neki tečni highlighter, ali onako skroz je, kako da kažem, ima to neku rozikastu boju, ali više ti, znači kad izblendaš sve, i ovo je swatch od ovoke, kad izblendaš sve i onako stopi se sa puderom, samo dobiješ taj onako glow i nekako taj sjaj, baš je bio super ovaj proizvod. Ovo se sjećam da sam baš uživala. Prvo kad sam ga kupila, nisam znala da se snađem s tim. Ove, tad je još to za mene sve bilo nekako novo, svi ti kao ono glow i tečni highlighter i ne znam ja šta. Ali posle sam skontala šta i kako s njim. Kad sam još kod tečnih highlightera, imam znači ovaj neprežaljeni Liquid Frost od Jeffree Star Cosmetics. Ovo mi je jako žao, mislim da mu je jako velika greška što ne vrati ovu liniju i ne proširi nijanse. Jer je ovo nešto što je sad turbo popularno, nešto što bi sad turbo išlo. Ljudi bi ovo kupovali, ne znam. Znači, ovo je bilo fantastično. Znači, formula ovog njegovog liquid highlightera je, ne znam, predobra, predobra. To je onako, recimo, znaš kako mogu da ga najbolje opišem? Ako ste koristili ABH, znači od Anastasia Beverly Hills, onaj glow kit, e kad bi taj glow kit prebacio da bude u tečnoj formuli, e tako bi onda ovaj njegov liquid frost bio. To je predivno, to takav glitter, ali onako fin, onako onaj shimmering dust, ne glitter, ono, bukvalno, nego onako, ono, joj, znači ne znam stvarno zašto je ovo ukinuo, bez veze, bez veze. Zatim imamo Fresh & Fit Awake Primer. Ovo nemam neku nešto specijalno, mada ovo više nije ni aktuelan. Ovo znam da onako sam ga čisto trošila, ajde da ga potrošim pošto ga imam. Ne smeta mi previše na licu, nešto da sam sad bila, ali ništa nešto specijalno. Zatim, ja ovaj sam jako voljela i ovaj mislim da ima još da se kupi. Ovo je Golden Rose kao taj neki primer, ali ima u sebi turbo tog glitera. Znači, ja nemam što sad da se vidi. Highlighter, tečni, kaže Tinted Prime and Highlight, Starlight je nijansa. Ovo je bilo, ti to staviš i onda razmažeš, to je kao neki hologram moon dust, ono neki glitter. I ovo je bilo katastrofa za lice, znači ne nikako, ali za telo. Ja sam da sam mazala gmine i ramena i ruke i collarbones i znači noge onako dole listove namažem i napred butine sve jer se jako dobro razmazuje na telo onako grubo kad ga ove, nije za lice kažem, jako je nekako beton za lice, ali na telu je super fino se razmaže i onda to tako dobro izgleda, znači sećam se da sam se gubila znači ove sa njim. Zatim, ovdje vidim sad da je ispalo ovo jedno pakovanje. Znači, imam ove Ardell trepavice. Ovo su njihove te vispis. I ima 4 para. Nemam ovu plastiku unutra, ali sam sačuvala ovo. Tako da, ovo sam kupila u Aleksandru. Zatim imamo ovaj Born to Glow. Ovo je isto bio neki, znači, razočarenja. Born to Glow, ali mat. Znači, ovo uopšte nije za ovaj suvokožce, nikako, bukvalno Crypt Keeper, mumija, jako, jako krusty and dusty, ne bi preporučila nikome, katastrofa. Zatim imamo ovo je Jeffree Star olovku, ovo je, samo da vidim koja je nijansa, šta kaže ovdje, Dol nešto, nemam pojma, zarezala sam je ovdje pa se ne vidi. Osušila se ova unutra i onda ne, znači bukvalno neće da i kad je zarežem polomi se i neće da izađe napolje. Tako da sam odustala od nje, da, Doll Parts se zove, sad sam se setila, Doll Parts. Ova nijansa, nije to bila nijansa za mene, nikako nisam je uopšte voljela. Interesantno mi je zbog tog njegovog pakovanja koje je tako unique i neobično i mislim da će ostaviti ovu za neki muzejski eksponat da imam. Ali boja je bila za mene jako ružna. Mislim, na meni. Kad smo već kod Jeffreya, potrošila sam ovaj The Gloss. Ovo je bio sjaj za usne koji su on i Shane imali kolaboraciju. Ovo je bilo predivno. Potrošila sam i taj Labello godinu dana pre, ali ovaj sam redno znači bacila to pakovanje. Poslije sam tela da vrištim, razumeš, da odem u kontejner i da čupam tamo. Zato što volim da skupim ta pakovanja, pogotovo limited edition, znači ono, iako sam potrošila, nebitno. Uglavnom, ovo je bio fantastičan, ovaj lip gloss. Na kraju sam ga skroz
otvorila, full on sam ga molizala do kraja. Jako je bio dobar. Pocrveno je skroz, pošto sam ga koristila naravno sa svim živim mogućim karminima. Ali je bio fantastičan. Zatim otišla je ova Volume Hero od Essence, ova maskara. Ovo je bilo dobro jedino za donje trepavice. Zato što je četkica neka, kao da sam uzela čačkalicu s nekim mikrodlačicama. Dobro, sad sam ja to malo ovako se... Evo ga. Znači, jako je ogrebet. Znači, bukvalno ti izdere donje trepavice, to je gornje. Znači, donje kad staviš onako, može, pošto je tako ta tanka i onda ok, ali inače ne bi je preporučila. Bukvalno gornje trepavice sve ti odere ono kožu onako ispod trepavica. Sećam se da mi je baš bila ono katastrofa. Da, evo ga blaš. Znam ja da je to, to je bilo ovako. Evo ga, ovako su stojale ove trepavice. Nisu bila loše, ali nije to to. Ardell ima taj najbolji oblik i ne može da se poredi sa ovim blaš. Ok, zatim još jedna maskara. Ovo je Volume Infusion Max Factor. Ja, ovo kad se pojavilo, to je bio hit, razumeš. Nije bila loša, uživala sam u ovoj maskari. Sećam se da mi je bila sasvim, sasvim ok. I ova četkica. Ja volim te tako dlakave, čupkave. Najviše volim te. Ova Lash Paradise sad što sam pokazala mi je jako, jako veliki favorit. Zatim imamo još jednu maskaru You Better Work od Essence-a. Ovo se ne sjećam, nemam nikakve neke specijalne ove utiske za ovo. Mada je ovo bila jako, jako veliki favorit maskara od blogerke koju sam pratila. Zove se Paulina Beauty ili tako nešto. Ona mislim da je Šveđanka. I jako sam volila, tako je bleskasta, ono, devojka baš je bila super, ona više ne snima. Ona je ovu, znači, subscriberke su je kupovale, znači, po 10 ovih dobio od subscriberke, ovi, čisto da ima kao da ne bi nestalo, i stvarno su je ove, diskontinuali na kraju. Ona je jako volila tu, ali meni stvarno nije bila nešto specijalno. Zatim, idemo dalje. Ovo je L'Oreal Infallible Luminizing Primer. Ovo se sećam da je bilo u Project Penu nekom, nemam pojma, Finish 7 by Spring ili tako nešto. Ovo je bilo jako masno, ali onako tako gadna formula neka. U smislu, ono, bila je onako skroz sedefasta bela ta nijansa i ona je bila jeste tečna i jeste blenda se i to, ali onako, znaš, kad je uhvatiš ovako, ko da osjetiš ulje u njoj. Ne znam da vam objasnim to, onako baš neki, nije mi se ušte svidjela ta formula, nikako. Ali mislim, ok, potrošila sam jer bila je hidratantna, mogla sam da je blendam, nisam imala problema, ok. Ali ovaj, nije to ulje mi nekako uvek, bez veze. Zatim potrošila sam, ovo je, kako se zove, htjela sam da kažem Lash Crime. Ne, ovo je Lime Crime, samo da vidim, Diamond Crusher, da. U nijansi, uf, ovo izbledilo sve. Ne vidim ovdje što piše. Koja je nijansa? Ne znam ni šta se dešava sa tim, da li oni uopšte još postoje, nemam pojma. Ovo su bili predivni toperi. Mislim da sam još jedan potrošila. Evo ga. Da. Dva. Oh my god, tri ukupno sam potrošila. Da, ostao mi je još gore. Imam kao onako neki na brown i na neku... Ona je onako... Kao što je sad ova Moon Dust popularna senka od Urban Decay, je tako neka nijansa. Znači, ovo su tri topera, predivna. Ova je bio, ja, znači, ne mogu da objasnim tu boju, ovo je bilo nešto, znači, nevjerovatno. Jako lepo, duokromac neki. Mogu nešto da skrepam, jer vidiš kako se duokromira, znači, tripuje balls. Vidiš, zlatno, pa onda ova neka kao pinkasta i nešto ima onako kao mossy green u sebi. Baš, baš divna. Ova mi je bila katastrofa, ova pink, kao sa vašara. Znači, nikako mi nije stojalo. A ovu sam ok, iskoristila, ovu crvenu. Tako da to je to. Lime Crime. Imamo od Lime Crime, šta imam još od Lime Crime? Imamo onu paletu Venera. Bože, to nisam koristila paletu, jedno 150.000 godina. Ok, šta je ovo? Ovo je Essence, ovo je neki balzam bio. Znam da je bio onako skroz providan i da sam se to jako ložila na to, ali nije bio nešto specijalno ovaj hidratantan, tako neka zezalica bez veze. Zatim, ovo je već druga stvar. Od ovih mi je ostao samo još jedan gore u mojoj kolekciji.
Božavam ove njihove stare balzam ružave od Essence-a, predivnoća. Ovo je bila neka nijansa, Shine On, ne znam nija. Ne, tako se zove kolekcija, nijansa je broj. Evo ga, ovako, prelepa neka onako boja kao movi. Ovo sa olovkom, ali tad kad su oni to izbacili nije još bilo, nije ovo bilo u trendu. Sad ovo da izbace bilo bi ono hit. XXL, ovo je bila katastrofa, znači ova četkica. Morala sam se Bogu kad ću je završiti, baš jako se loše iskustvo, znači ovo ne preporučujem ovu maskaru nikome, ovo ja ne znam, znači ovo za slona da maže trepavice, ogroman je ovaj, a jako su te tvrde te dlačice, tako da ne, nikako. E, zatim od NYX-a sam ovo ulje potrošila, to se sećam da je, malo da ga obrišem od prašine, to se sećam da mi je baš prijelo. Volela sam jako, bilo je onako ulj. Mada je bilo dosta tešno, ja nisam baš taj ljubitelj tog da je tako baš curi i dripuje. Ali okej. Okay. Jao bože, ovo je Kim Kardashian. Ove, lip gloss, Onions & Juicy. Ovo sam obožavala, ovo mi je divna formula, baš prelepa. Videla sam da je ona sada ponovo pokrenula taj svoj brand. Pričat ćemo u kupujem ili ne o mojim utiscima i naravno o vašim utiscima, pošto ćete mi napisati. Ovo je bila skroz neka onako nude boja, skinula sam i ovaj stoper, skroz sam je očistila full on. Zatim, što je ovo je bilo neko ulje? Da, ovo je Avonovo bilo ulje. Stvari kao neki lip gloss. Ovo mi je bilo baš super slatko, onako pinkasto nešto, nemam pojma. Zatim, ovo je NYX eyeliner. Ovo je radilo super, dok odjednom je prestao ovaj, ovo se onako raščupalo. Ovaj, ne znam da li se vidi. Dobio je neku frizuricu. Vidio ovo. I, ovaj, i to je onda bilo to što se tiče eyelinera. Zatim potrošila sam eraser Maybelline. Ovo meni super, ovaj, stvarno, baš mi je super ovaj concealer. I onako fin, drugerijski, imaš dobre nijanse. Jedino možda to pakovanje s tom pufnicom, ali ide na živce, ali inače mi je ok. Zatim, ovo je Jeffree Star u nijansi. Mračno, gdje pa ne mogu da vidim. Ovo je bilo iz Alien kolekcije i ovo je bio onako kao neki toper za usne, skroz providan holo sa nekim onako šljokičičicama. Prelep, stvarno predivan. Ovo mi onako da čuvam. Ovo je epic. Ovo je samo jedno, vidi što se zalipilo dođe. Ovo je onako skroz ima to pakovanje, neke onako šljokice, prelepo je, stvarno, baš sam, ovo sam nosila i nosila. Imam iz te kolekcije, još jednom sam potrošila, vidi. Ja, imam dva iz te kolekcije, ostao mi je još onaj zeleni, mislim taj se zove Area 51. Mislim da je tako, isti taj kao neki toper. A ovaj drugi... Jao bože, ovo je bio onako divan, narandžasto, pinkasta neka boja. Prelepa, stvarno. Ovo ću definitivno da stavim u muzej pakovanja i da čuvam. Zatim potrošila sam, ovo je China Glaze u nijansi Define Good. Prelepa, ovo, znači uđem u salon, ove žene bukvalno me pitaju koja je ovo nijansa. To se tačno sećam. Jao kako su ti divni nokti, jao kako je lepa boja, jao kako je lepa boja. Ovo je bilo neko kao mini pakovanje China Glaze, onako u setu Christmas varijante. Ovo je isto China Glaze Sun Kissed. Ovo je bila onako neka kao sedefasta neon bojica, jako je čudna. Zatim ovo je Avonov lak, nemam pojma koja je nijansa. Evo ovako izgleda. I ovo je China. Zatim još jedan, ja, ovo je, kako se zove, čekaj, ću se setiti, koji, nešto tako, ne, riveting, predivna nijansa od China Glaze, onako kao neka vatrena narandžasta sa pregršt zlatnih šljokica, imam ovakav još jedan kao backup. Zatim potrošila sam, naravno, Sash Wit Top Coat. Potrošila sam ovaj Essence, lak za nokte sa šljokicama, ovo je bilo onako cute, ovi njihovi mali lakići. Kad smo već kod malih lakića, potrošila sam ovaj Maybelline 130 Winter, ovo je bilo u Project Polish ili tako nešto. To sam potrošila, zatim
ovo je NYX, jao bože, ovo je NYX, kako se zove, NYX Unionsi Toasted, oni njihovi liquid lipstici, baš divna nijansa, oskoro sam ga omazala, totalno. Ovo je ona nijansa na ko što se cuti zubi belji, prelepe. Zatim L'Oreal, ovo je, ovo sam voljela, Star Drops. Ovo sam koristila i po telu i po licu, mazala se, mackala se sa ovim, ovo je bilo baš. Ali je bilo onako dosta uljeno, ne znam zašto L'Oreal ima te to ulje tako u tim proizvodima, znači baš onako se osjeti. Zatim ovo je Essence of Shine, se sjećate ovih lip gloseva. Znači, u stvari ne, jebate, oni imaju još uvijek ovo pakovanje. Da, pa sad sam kupila nove lip gloseve u ovom paku. Zaboravila sam. E, ovo je lip gloss mojih snova, najbolja boja koju sam ikad probala u cijeloj drogeriji. Bože, žali što ga nema više, znači, predivan, nešto boji, kako se zove. Dazzling Star Boy. Jo, kako sam ovo voljela. Joj, kako sam ovu boju voljela, ljudi moji. Predivna je ta neka, vidiš duohrom. Viš kako podsjeća na ovaj od... Ovo je od Jeffree Star, to je to, razumeš, to je taj moj, to da je taj duohrom, ali tako da ide na taj kao peachy, ono, kaj si ja s tim moment. Šakice u ovom lip glossu su bile predivne, ono, onako više dimenzija, malo ima green, malo ima pink, malo nešto, kaj si ja, predivno, stvarno predivno. Ali to je, mislim, vidiš, bio neki taj njihov metallic glow. Neka kolekcija. Ovo sam trebala kupiti 20, da imam ono za 20 godina. Zatim moj omiljeni ruž i kad crveni, ovo sam govorila u jednom od prošlih videa, mislim da smo pričala, sam spominjala. Ovo je ruž koji hoću obavezno opet da kupim od Jeffree Star Cosmetics. Stvarno, nigde nisam vidjela ovakvu nijansu. Plus što je matte liquid lipstick i ima u sebi te šljokice koje ti par puta kad uradiš to, one se aktiviraju i to bude fantastično. Ovo je isto iz Alien kolekcije. Ovo sam trošila kao magarica. Na kraju sam ga otvorila i omazala i otišao je bukvalno. Zatim potrošila sam ovaj. Ovo je bio neki Essence Insta Care Lipstick, više kao balzam i bila je divna hladna brown nude boja. Znači, wow. Prelepa. I znam da sam, sličan je jako bio kao ovaj i ta baš nijansa, samo što je još više nekako bio u tom nekom choco brown, baš kao ovaj što ja volim fazonu i baš sam ga ono s radošću trošila, to se sjećam. Zatim ja ove sam Essence, ovo su bili neki kao gliteri u ovom karminu, to sam se mazala. Znači, ali bukvalno ono naj, onaj krš glitter, kao ono neki, kad sam bila klinka, pa ona kost, make-up i šta znam, ono, turski onaj, što smo kupovali u trafikama, e, tako je bilo. Ali okej, znači, ovo su dva lip linera od Essence-a, koje sam potrošila, ovaj neki pinkasti i ovaj nude. I, oh my god. I potrošila sam ovaj Carmen, jao bože, ovo je iz Thirsty kolekcije. Ovo je nijansa Thirst Trap. Izgleda ovako, otvorila sam, koristila sam je kao highlighter, onako kao neko rumenilo highlighter pred. Trenutno sad baš koristim isto tako, baš me Maja čepi to, što će to nabrazimo, kako sjaji, baš super. Onako je kao, kako da kažem, rumenilo više, ali... pošto je taj kao liquid lipstick i ima taj sedef, onda ti daje taj kao highlighter iz Shane kolekcije, ne mogu se setim tačno kako se zove, nijansa, to trenutno koristim, onako for everyday, jako dobro izgleda. Uglavnom, ovo sam isto tako koristila i super je Thirst Trap, i ovo je iz Shane Dawson kolekcije, ovo sam isto liquid lipstick potrošila. Evo ga, ovako je nijansa. Ne mogu da skontam, njega sam isto potrošila, full, omazala, znači, mali šao, otišao je. I, kamine moje, to je to.
To je tog mine moje, znači sve smo pogledali. Nadam se da vam je prije ovaj video koji ste toliko dugo tražili i čekali. Nadam se da ste uživali, nadam se da će vas inspirisati da stvarno trošite ove godine svoju kolekciju i da napravite neki plan ili neke pen projekte ili neke challenge, ono finish 7 do ne znam šta. Da stvarno prođete kroz svoju šminku, ja ne znam, ja obožavam, tako kad vidim te empty-se make-up, ja poludim skroz. Tako da stvarno baš mi je sad lajko ovaj video super, zato što sam se i ja užela takvih stvari. Tako da, eto, nadam se da ste uživali, obožavam vas, ljubim vas. Ja sad idem da popijem nešto, pošto više nemam glasa, znači danas. A mi se vidimo u sljedećem videu.